SBD Broker Subotica, Nova banka Banja Luka, Erste banka Beograd. Na Ekonomskom fakultetu u Subotici danas je održan radni sastanak sa predstavnicima preduzeća i ustanova sa kojima je fakultet već ostvario saradnju, a ovom prilikom potpisan je i 30. po redu ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa javnim preduzećem Subotica Trans, što je činio zvaničenja već uspostavljene dugotrajne i dobre saradnje. Znači idemo ka tome da ovim potpisivanjem sporazuma napravimo nekoliko stvari. Prva stvar je da vidimo da li naši studenti u junu, julu mesecu kad završe ispitni rok mogu da obave svoju stručnu praksu nakon treće godine studija. Planirali smo to bude 10 radnih dana ili 2 nedelje. Ja ću zamoliti sve poslovne partnere da nam do kraja januara dadu informaciju koliko to može naših studenta biti u pojedinoj firmi, odnosno gradu, jer je logično ako je to Kikinda i ako je to Banini, da to budu studenti iz Kikinde, koji ovde studiraju u Subotici i Novom Sadu. Odnosno, ako je subotička firma, da budu normalno studenti iz Subotice. Ako su u pitanju studenti iz Bujanovca, da oni to koriste u Vranju, Surdulici, Bujanovcu, Preševu i tako dalje, ono celom tamo delu koji je vezan za jug Srbije. Tu saradnju ćemo i dalje nastaviti. Drugi segment naše saradnje je da dobijemo informacije koji to eksperti iz tih firmi mogu učestvovati u praktičnoj nastavi. To podrazumeva da kad mi obradimo određene teorijske teme, da se oni sa 2 časa nastave ili vežbe obrate studentima, da praktično to pređemo i da osete kako to praksa radi. I treće, ono što mislimo da je dosta bitno, to je da vidimo da li imamo neki oblik saradnje sa Istraživačko-razvojnim centrom Poslovna ekonomija i logistika. Mi smo pre 10 dana formirali takav centar. Otvorili smo i ogranak u Novom Sadu, centar je ovde u Subotici, u ovoj drugoj zgradi. O tome ću malo kasnije popričati. Ako ima mogućnosti, valjalo bi tu saradnju u delu konsolidacija, strateških programa razvoja, nekih projekata i tako dalje, jel, osmisliti između našeg fakulteta i poslovnih partnera. Poštovani profesore, poštovani profesori, domaćini, dame i gospodo, poštovani privrednici, iznimno mi je zadovoljstvo da je danas došlo do potpisivanja ovog sporazuma. Istovremeno mi je i čast što u ime svih privrednika mogu da se obratim sa nekoliko rečenica i da se zahvalim ovoj ustanovi, veoma renomiranoj, na nastavku saradnje. Ja sam malo pre kad sam čestitao profesoru gospodinu Bunjaku potpisivanje ovog sporazuma, rekao sam hvala na nastavku saradnje. S obzirom na ovaj impozantan spisak, skup privrednika i privrednih subjekata, jasno je da naravno svi dolazimo iz različitih branši sa vrlo heterogenim strukturama. No, ono što je konvergentno kod nas, verovatno, jeste da svi mi želimo da poboljšamo neke performanse našeg poslovanja. Tako i kod nas, kod Subotica Transa, naravno, nama je u suštini ova saradnja više smeštanje u institucionalne okvire, ono što smo radili već dugi niz godina, barem ja pamtim ovih zadnjih 12 godina od kad sam na čelu te firme. Naime, saradnja je bila vrlo uspešna, naročito sa studentima na osnovnim studijama i na poslediplomskim studijama, koji su došli do, po meni, vrednih podataka kad je reč o poslovanju našeg preduzeća i na osnovu toga su došli i do svojih diploma obradom tih podataka. Naravno, istovremeno, rukovodstvo našeg preduzeća je oduvek volio da konsultuje i cenjene profesore iz ove kuće prilikom donošenja bitnih poslovnih odluka. Smatram, da previše ne dužim, da na kraju krajeva ono što svi mi želimo, jedna snažna sinergija teorije i prakse, ono što možemo naučiti u ovoj ustanovi, da vrlo dobro upotrebljavamo u praksi i naravno, zahvaljujući tome da dođemo do nekih boljih, uspešnijih poslovnih rezultata. To je u suštini zaključak, verujem, i svih skupova na kojima sam do sada prisustvovao i kad je reč o ciljevima privrede, kako izaći iz ove krize i kako rešiti ovaj gordijev čvor, pa možda smo učinili danas jedan korak prilikom rešavanja tog teškog pitanja.
Pored predstavnika preduzeća sa kojima je uspostavljena poslovno-tehnička saradnja, današnjem sastanku su prisustvovali i predstavnici Departmana u Bujanovcu i Državnog univerziteta iz Tetova. Ocenjujući rezultate na završetku poslovne godine dekana Ekonomskog fakulteta u Subotici, profesor dr. Nenad Vunjak je zadovoljan postignutim. Mi smo u 2012. godini, koja je bila izuzetno burna, teška, ali mi nismo ni ostali teškoći, jer se mnogo radi. Stvarno se mnogo radilo. Održali smo jedan izvredan simpozij strategijski menadžment u aprilu ove godine. Preko 125 je bilo referata iz bivše Republika Jugoslavije, sad država, susjednih zemalja, jel, koje su u Europskoj uniji, pored toga iz Ruske federacije, iz Narodne Republike Kine, jel, bili su referenti iz Engleske, iz Sjedinjenih Država su imali referenta. U narednoj godini pripremamo novi simpozij na temu korporativno upravljanje u funkciji održivog razvoja. Očekujemo još širi broj prisutnih. Upisali smo negde oko 850 studenata zajedno sa Bujanovcem. U Bujanovcu imamo oko 160 studenata na prvoj i drugoj godini studija. Imamo blizu 6000 studenata. To se varira, negde da li je 100 manje ili više, ali tu se negde krećemo. Imamo 8 studijskih programa na osnovnim studijama, četvorogodišnjim. Imamo isto toliko studijskih programa na petoj godini studija. I evo, u Novom Sadu, na odeljenju, smo uredili okolinu. Završili smo 12 kabineta od nekih terasa koje su maltene prokišnjavale, zahvaljujući Fondu za kapitalno ulaganje AP Vojvodine. Sutra je primopredaja, a 21. januara predsjednik vlade dr. Bojan Pajtić će otvoriti kabinete i predati profesorima zajedno sa profesorom Petrovićem, koji je zadužen za Institut za obrazovanje. I mi ćemo na taj način rešiti da će naši studenti, prvo profesore, imati svoje radno mesto, a drugo studenti imati gde da dođu na redovne konsultacije. Uveli smo jednu nepopularnu meru identifikacionih kartica. Svi se negde evidentiramo pre ulaska u nastavu, pre ulaska na vežbe, da nas studenti ne čekaju. Imamo uslove da sad redovno akreditujemo odeljenje u Novom Sadu, da ovde je centrala fakulteta, tamo je odeljenje, u Bujanovcu smo akreditovali redovno odeljenje i tako smo, jel da kažem, ovako uveli malo više reda. Saradnju ćemo nastaviti sa stranim partnerima i firmama. Ono što je, da kažem, za vas jako važno, to je da nastavimo našu poslovnu saradnju, i mi smo zadužili na ovom spisku koju sam ja vam dao, evo sad ispodelili smo, po jednog profesora koji je zadužen za dotičnu firmu s kojom smo potpisali sporazum. Zašto? Da bi držali stalni kontakt, jel, ne samo na ovakvim prijemima. I evo, očekujem da pospešimo tu našu saradnju.